Nastavljamo i ove nedelje našu priču o herojima u doba korone, kako ja ako volim da ih nazovem. Nekako nikako nismo smeli izostaviti svakako dame koje su vredno radile u toku prethodna 2,5 meseca, gotovo bez prestanka. Dakle, negde su u tom momentu radili najrizičniji posao iz razloga što je velika cirkulacija ljudi na njihovom radnom mestu, a one rade u trgovinskim objektima. Konkretno danas pridružile su nam se radnice iz trgovinskih lanaca Persu, a sa nama je i Sloboda Stojanović, PR Persu Marketa. Sloboda, dobrodošla i ti. Ovako predvodiš ove dame danas, hvala ti što si ih dovela. Sa moje desne strane su pravi heroji, kao što rekoh, Dajana Prorok, Ildiko Orčik, sam dobro napisala svoj rukopis, nekad ne mogu da pročitam, i Mirela Stamenković. Dobrodošla, dame. Lepo ste ovako i danas sve stilizovane u majicama Persu Marketa, ili da? To nosite na radnom mestu, slobodno uzmite mikrofon. Kod koja je mikrofon? Evo ovdje. Kod Ildika. Su vam to majice i za radno mesto? Jesu. Ajde da vas čujemo odmah na početku. Kako je bilo raditi? Evo, ja lično često sam pomišljala na vas. Kako vam je dok radite svo ovo vreme, s obzirom, tako prvi ste bili negde na udaru, svi su manje više radili, vi ste gotovo uvek radili, osim, eto, možda nedeljom ili kada je policijski čas, morali ste nositi zaštitnu opremu, stalno, je li tako, u toku rada. Je li vam bilo teško, je li bilo stresno? Ste se bojali, brinuli za svoje zdravlje? Pa u početku jeste onaj prvi talas, jeste svima bilo i stresno i pritisak i neizvesnost šta i kako će sve to izgledati, ali izgurali smo. Za zdravlje jesmo se bojali, ali više za ukućane, da ako slučajno se zarazimo da ne prenesemo dalje na naše ukućane. Koliko traje radna smena, koliko sati? Normalno, podelili smo se u preklapanje smena normalno. A koliko je to sati? 6,5 sati. Htjela sam da pitam, je li teško u 6,5 sati raditi non stop sa maskom, rukavicama? Pa jeste, ali pravili smo češće i pauze i zbog dezinfekcije ruku i svega ostalo. Kuvali smo čajeve, pravili limunade da ojačamo imunitet. A kakvi su bili potrošači u tom nekom periodu? Jesu bili možda malo i oni nervozni? Posebno u tom prvom talasu, pomenuli ste, kupovali su veće količine namirnica, to jeste bilo evidentno tada. Pa jeste, bili su u početku i oni. Posle su svi negde smo se našli i svi smo se prilagodili situaciji. Dobro, možemo da čujemo koleginicu? Mirelu, tako. Mirela, koji ste vi tačno prodavnici? Mihajlovački drum. Evo sad, verovatno, koji iz tog kraja nas gleda, prepoznava se. Da, ili dugo radite u trgovini? U toj prodavnici sam već 12 godina. I potrošači me u tom kraju dobro znaju. Pa odlično. Ali prvi put ste se susreli sa situacijom, ali tako i vi, kakva je bila do pre nekoliko nedelja? Kao i svi građani ove naše zemlje, Srbije, tako i mi. Na samom početku možda nismo najbolje znali šta nas je sve snašlo, ali bukvalno za jedan dan, ma ne jedan dan, za 2 sata je dogovorena organizacija rada, smene, svi su bili prisutni, svi su dali sve od sebe. Jesmo bili i uplašeni i zbunjeni, ali mislim da smo to mnogo bolje nego što smo i sami znali da možemo i da umemo. A jeste imali podršku svoje porodice da radite toliko? Naravno, u svakom momentu. Pretpostavljam da je to jako važno, naročito u ovom periodu neki koji je bio zaista kritičan. Da, svakako. Znači, niko od nas nije provodio više nego što je potrebno vremena u prodavnici, 6,5 do 7 sati dnevno, s tim što smo i mi bile kući, kada je u vreme policijskog časa. A su teško padale te smene? Imali ste, koliko se sećam, kada su penzioneri, ali tako, kupovali? Oni stari od 65 godina. Da, jednom nedeljno od 4 ujutru, da, ali se smena zaposlenih koji su radili od 4 završavala već u 11. Znači, dopunjavali, da, nije bilo teško, zato što su penzioneri, u tom momentu su se penzioneri pokazali kao, bez uvrede za ostale, ali najbolji potrošači. A zašto? Bili su tako tihi, tako fini, tako strpljivi, a mi smo bili na raspolaganju gde god bi se okrenuli po prodavnici. Znači, jako su poštovali i taj red, i tu gužvu, pravila u kupovini. Bilo je stvarno, to je bilo okej. Da, pokazalo se da su građani, naročito penzioneri, ispoštovali sve preporuke koje su im dali. Da, oni su baš onako 100% se pridržavali svega. A šta se najviše kupovalo?
Neki vaš utisak? Pa kao i u većini maloprodajnih objekata, šećer, brašno, Je li bilo voće, onako u povrće. početku zaliha malo više da se kupuje? Jeste, kako da ne, kupovine su bile abnormalne, ali nije bilo nestašice, što je jako važno i uspeli smo da snadbemo, mislim, tržište u očekivanoj meri. Apsolutno, to je istina. Da čujemo i Dajanu. Dajana, u kojoj ste vi prodavnici? U Žabaljskoj. Dobro, koliko ste dugo tamo? 2,5 godine. Dobro, negde možda najmanje staž imate ovde? Da. Da. Ali dobro, eto, negde je bilo vatreno krštenje sada, prethodna 2 meseca. Hoćete li tako izgurati taj tempo ili ne? I je li bilo teško? Pa nije. Mislim, bilo je situacija da bude i teško i psihički, ali smo izgurali nekako. Ste nailazili na moment onako da razmišljate, ja, možda mi ovo i ne treba, možda ne treba da radim ovaj posao, ipak eto dok drugi imaju mogućnost rada od kuće ili su manje i radili, neki nisu uopšte radili u tom periodu, a ja moram stalno da sam na prvoj liniji fronta. Iskreno, bilo mi je drago što sam na prvoj liniji, da nisam kod kuće. Kad je policijski čas 2 ili 3 dana, to mi je jako teško padalo da sam zatvorena. Kao što je koleginica rekla, jedino mu je bilo strah porodice. Ako slučajno se desi nešto meni, na njih ću preneti, ali ovako nisam imala neki strah. Jednostavno, ušli smo u taj tok, posao, da ispoštujemo potrošače, da budemo tu za njih. Nije bilo... I radnici su bili staloženi, nije bilo pritiska nikakvog. Imali su vremena i da odmore i za sve smo iskombinovali. Pa lepo, drago mi je da čujemo ovo od njih. Čini se negde da su sve tu se našlo, tako da ste se u stvari svi našli u presumarketima kao jedan dobar tim, zapravo je odreagovali pravovremeno i na pravi način i organizovali rad kako je najbolje moguće. Tako je, pa to je bio prvi korak da se svi organizujemo i naravno da pre svega pružimo maksimalnu podršku upravo koleginicama i kolegama koji su u maloprodajnim objektima, kao što smo rekli na toj nekoj takozvanoj prvoj borbenoj liniji, da im svi budemo na usluzi, a samim tim i našim kupcima. I ono što bih i ja istakla i kao što su i koleginice spomenule, jeste ta neka stvarno iznenađujuća empatija koja se razvila između kupaca i trgovaca. Mislim da se stvorila neka dodatna podrška, razumevanje u celoj toj situaciji i to je ono što nam je svima jako puno značilo u tim trenucima. Ne znam zašto, ali u našem mentalitetu generalno je bilo od uvek, ne samo sada, ali tako, u ovoj situaciji, da volimo jako da znamo trgovca, ali tako, koji nam, barem tog u toj radnji koja nam najbliže, svaki dan da idemo po hleb, mleko i tako to, volimo da ga znamo, znamo njegovo ime, može nešto malo o njemu, ili tako, neki podatak, da li je udat u razvedena i slično, da li ima porodicu, možemo se na moment i požalimo, ili imate te momente, ili vole potrošači da proćeskaju sa vama? Domaćinska atmosfera. Jel da? Komšijska baš. Da. To je interesantno, jer u neku ruku morate biti prosto i psiholozi kada se nađete za tom kasom. Ali da li je bilo nekih neprijatnih situacija? Ili to uglavnom budu sve te simpatične? U ovoj situaciji nije bilo stvarno neprijatnih situacija, svi su bili staloženi, mirni, možda zato što smo imali svu robu koju su oni želeli da kupe. Nije bilo ni nestašice, trudili smo se da obezbedimo sve. I oni su valjda, jeste bilo, ja opet ponavljam, bilo je tu tenzije i ljudi su se plašili i sve, ali nije bilo nikakvih problema. A je li teško bilo snabdeti sve prodavnice da imaju, evo kao što smo čuli, svo vreme sve, ali tako neophodno? Pa generalno vanredno stanje zahteva neke dodatne mere, samim tim morali smo dodatno da se organizujemo, zapravo da reorganizujemo dosadašnje poslovanje. Ali vrlo brzo je to ušlo u neke normalne tokove, mi smo se u roku od nekoliko dana uigrali i onda je i to na neki način
možemo reći, postala rutina u tom trenutku i naše snabdevanje je išlo pravovremeno, nije bilo nikakvih problema, osim ako izuzmemo neke situacije da je neki proizvod prosto na tržištu nestao, da ga nije bilo u proizvodnji, ali to je bilo vrlo retko, to je bio slučaj sa kvascem recimo u jednom trenutku. To je trajalo možda 2 dana, iako je verovatno subjektivni osjećaj bio da je to duže, ali zapravo... Znate koliko ja njih znam koji su bacali posle kvasac, jer nisu potrošili, a koliko su ga kupovali? Da, pa to je taj strah gde ljudi ne znaju šta dočekuju. Da, bolje da imaju viška. Jesi ti zalihe stvarala kod kuće? Ja nisam, iskreno nisam, iz razloga što sam negde od početka verovala da nema potrebe za time. Pre svega znala sam da ćemo raditi normalno koliko je god to moguće i ajde, kao neko ko dolazi iz sveta trgovine, znala sam kakva je situacija na tržištu, tako da stvarno nisam apsolutno nikakve zalihe pravila. A ni vi niste imali potrebe, ali tako, redovno ste mogli da dođete do robe koja vam je neophodna. Sad dolazimo do još jedne interesantne teme koja je upravo aktualna ove nedelje. Jeste da udruženje Zrepok je podnelo inicijativu da se ukine rad trgovinskih objekata nedeljom. Dakle, da posle dugo godina, evo mi smo malo čas pokušali da se prisetimo pre snimanja koliko decenija već ovako u principu u Srbiji funkcioniše u trgovinski objekte, odnosno rade vikendom, ceo vikend. Sada je Zrepok došao na ideju, a u Zrepoku je između ostalog su i vaša kompanija Persil Marketi, došli su na ideju dakle da samo nedelja bude ta koja će biti neradna kako bi ove žene mogle da imaju tako i tu nedelju za sebe, za svoju porodicu, generalno slobodno neko dodatno vreme. Tako je. To je ideja koja postoji već neko duže vreme i mi kao jedni od osnivača i članovi udruženja Domaći trgovački lanac smo već ranijih godina dosta govorili o toj temi, međutim sada je to verovatno došao moment da se to možda podigne i na neki viši nivo. Tako da, zajedno sa svim ostalim članicama Zrepoka podneta je ta inicijativa. Negde naša ideja kao Persil Marketa jeste da ta nedelja, dakle, bude radnicima taj, da kažemo, fiksni slobodan dan, ali pre svega da im to bude drugi slobodan dan u nedelji. Dakle, ne mora nužno... Tako je, oni svakako imaju jedan slobodan dan i to je ono što se poštuje, ali upravo je to razlog zašto je trgovina možda manje interesantna ljudima koji žele da se zaposle zato što nemaju fiksni slobodan dan i ne mogu da planiraju svoje vreme. Sa druge strane, nedelja bi bila taj dan koji je uvek slobodan i mi bismo dali sve od sebe da ona zapravo bude drugi slobodan dan u nedelji ili našli načina da se, eto, prosto nekako te smene reorganizuju, da bude pojačano ljudstvo petkom i subotom kada bi se broj kupovina sigurno povećao, a da kažemo onda tokom radne nedelje bude jedan dan slobodan, a nedelja kao drugi i samim tim takvom nekom reorganizacijom ne planiramo... Dobro, ali to nije nemoguće u Evropi, čini mi se u mnogim gradovima to tako i funkcioniše, ili da? Da, tako je. Mnoge zemlje u Evropi rade upravo po tom sistemu, ali ono što je bitno jeste da negde svi budemo složni oko toga i da to bude zajednički stav. Dakle, to mora biti doneta odluka na nivou države. Tako je, i to se odnosi i na pijace i na prosto sve maloprodajne objekte koji se bave trgovinom na malo. Dobro, da čujemo Dana, šta ne misle o toj ideji? Šta mislite o toj ideji da dobijete još jedan slobodan dan, da to bude fiksni nedelje? Evo, gde može Dajana? Pa, psihički kod ljudi je nedelja kao dan za odmor sa porodicom da se provede. Mislim da bi bilo lepo da tako... A je li vam fali ta nedelja što nemate svaki put sigurno tu nedelju? Nekad ili tako i bude da imate? Bude nekad, ali iskreno u početku mi je bilo teško da se naviknem, ali sada sve jedno mi je. Nekad mi više treba preko nedelje slobodan dan da bi neke svoje privatne obaveze mogla da završim nego nedelja kao nedelja. Jeste, nedeljom su svi kod kuće, porodica, svi, ali iskreno, bar ja sam navikla, nije mi sad problem da li je nedelja, ponedeljak, bilo koji drugi dan. Jer vi za sada sam dobro razumela, dakle imate jedan slobodan dan u nedelji, to nekad bude nedelja, nekad neki drugi, tako da zavisnosti od rasporeda. Da. Dobro, možemo čujemo vas, šta vi mislite o toj inicijativi da nam se oslobodi nedelja? Mislim da je odlično.
iz razloga što je navela koleginica Dajana, a drugi razlog je i što bi preko nedelje svi zaposleni bili u MPO gde tokom nedelje je frekvencija dobavljača, nedeljom nemamo isporuke robe sem pekara, tako da bi bilo mnogo bolja organizacija. Mirela? Pa najpre dopada mi se ideja i podržavam naravno ostvarenje iste. Takođe se slažem sa koleginicama. Nedelja kao jedan lep, predivan dan sa porodicom, mislim da to u suštini negde svi priželjkujemo. Tako da, eto, nadam se ostvarenju. I mi držimo fige, da. U principu čeka se li tako zvaničan odgovor neki vlade? Tako je, naravno, to je inicijativa, dakle, predlog je dat, ali svakako svi ćemo postupati onako kako nam država nalaže i onako kako je prosto zakonski propisano. Svakako, pratit ćemo tu priču, a vama hvala puno što ste danas bile moje drage gošće. Hvala vam što ste bile tako i hrabre i vredne u proteklom periodu i nastavite tako uspešno i lepo i zadovoljno da radite svoj posao, kako čini mi se to i radite. Tako delujete, kako kažu izgled ne vara, tako reči možda i mogu, ali izgled ne vara. Hvala vam puno još jednom, hvala. Hvala.